Stanite svi u vrstu. Kad će dođi u prisutnost času, ne mogu da se mlatim. Bala, dođi da vodiš za grevu. Ajde, stvarno, ljudi, ovo brže završimo da igramo odboj. Profesor je rekao i stezanje. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Životeva, pogledajte ovu kaću kako se izgubila. Ne, ona je riba katastrofa. Jana Ilić. Profesore, ja sam oslobođena. Jano, ti ženski problemi opet, a? Šesti put ovog meseca. Malo proveri te hormone, nešto tu ne valja. Bukvalno ne mogu bez kafe. Kao ne mogu da se znoji. Ja kad bi potrčala bi ja umrla. Majke mi, kad bi potrčala bi se ja srušila. Marija, sam nemoj da budeš očigledna, jer se to Marko ladno odsredo. Ladno? Prostore, mi ćemo malo duže da ostanemo da igramo, ako može. Ide, ide, i trojka! Dobro, Maniću, šta je problem? Marija, aj mi molite dodaj telefon, nešto? Evo! Pa naravno da nije prošao tiket, nek se teraju kur. Ja sam samo kao prišla, dala mi telefon i on je rekao hvala. Koja si ti kralj?